mislim o tebi, puna mi je čaša, dotukla me trezno, tužna priča naša, ne proklinjem tebe, bila si mi draga, napusti nas ljubav, nestade bez traga, ne proklinjem tebe. Hvala lepo, momci. Vidim da ste večeras u okrnjenom sastavu. Nadam se da ćete zvučati toliko dobro da se neće osetiti to što nemamo saksofon. Saša je da bolestan, dobro, pozdravit ću. Tu je Micko koji vredi za dvoje, pogotovo kad ne gleda u telefon i kada se bavi muzikom. Dobroveče, Micko, dobrodošao. Poštovanje za našeg dragog Micka, poštovanje za sve naše gledalce. Večeras lepo veče, dobre muzike, poštovani gledalci. Neki hitova koje je u poslednje vreme moj glavni gost večeras zaista ozbiljno napravio. I tu su pevači koji će večeras pevati te pesme, a boga mi da vam kažem i dobro su imena, i ovi moji pevači koji će večeras ovde da ilustruju te pesme, a i pevači koji su snimili te hitove. No, pre nego što krenemo, kako običaj nalaže, tako ja volim da i ne mogu da kažem kao malo čas okrnjen, jer oni zvuče kao filharmonija. Makar i ja ušao u sred orkestra i zasvirao sa njima, ne mogu da ih razbucam nikako, je li tako? Teško. Hajde čujem kako vi sad to zvučite. Recimo, a znam ja, pa to je meni Oca King. On menja i saksofonistu i mic kao može sve. Ali sada čujemo za početak šta ste spremili, momci. Ovo su Tigrovi. Orkestar Borka Radivojevića.
momci, svaka čas. Ma nema bre da fali ništa kod ovih. Orkestar Borka Radivojevića, a evo prvog gosta večeras, kaže Doživotna robija se njegova pesma zove. Snimio je baš pred koronu, poštovani gledalci, i negdje ne naslutio da će da nas zarobi bar godinu dana. Tako je bilo. Sad nešto novo da snimi i da nas malo oslobodi. Haris Harep stiže iz Novog Pazara. Ajmo, Haris. Hvala, Harise. Zdravo. E, idemo dalje, poštovani gledalci, da dam jednu informaciju samo pre najave za mog sljedećeg gosta. Naime, o čemu se radi? 28. ovog mjeseca Američka akademija muzike organizuje jedan javni čas, masterclass Borka Radivojevića. Live streaming je u pitanju, poštovani gledalci. Svi vi koji se prijavite, moći ćete uživo da pratite kako to se radi i šta se radi na ovom času uživo. Znači, 28. Nešto kasnije će Borko da mi malo više kaže o tome. Ovog mjeseca 28. znači live streaming Američka akademija umjetnosti muzike i mislim da je tema, ako se sad ja ne varam, prstored ili već u šumadijskoj muzici, na koji način i kako to da se postavi cijela struktura i priča što se tiče muzike. Borko će to da objavi, držat će taj javni čas. Pa eto jedna informacija, ukoliko ste instrumentalista, harmonikaš i želite da pohađate ovaj čas, slobodno se prijavite. Idemo dalje. Kad suze progovore je sljedeća
numera, poštovani gledaoci. I pevač koji je već pevao malo časa, Šadrvani, najavio mog glavnog gosta koji će ovde biti večera sa tom pesmom, a autor je u pitanju. Večera slušamo Denija Boneštaja. Laži mi prevare, kada suze progovore, onda usnama ostaje da ćute. Ja više sebe ne poznajem, kada padne ne ustaje, nego sakupljam naše sne rasute. Ti si za mene sad zabranjen grad, u koji ne mogu ući ni na prstima, ljubav mi jedina. Da li je Bog što je stvorio sam ovaj svijet, dao pticama krila za let, dao ljudima ruke da vole? Da li je On znao da ćeš iz naručja mog ti odletjeti godine, toliko ima da nema te, a moje vezane oči još te slute. Ja više sebe ne poznajem, kada padnem ne ustajem, nego sakupljam naše sne rasute. Ti si za mene sad zabranjen grad, u koji ne mogu ući ni na prstima, ljubav mi jedina. Da li je Bog što je stvorio sam ovaj svijet, dao pticama krila za let, dao ljudima ruke da vole? Da li je On znao da ćeš iz naručja mog ti odletjeti u drugi dom, a moje ruke će ostati da mole? Nije. Da li je Bog što je stvorio sam ovaj svijet, dao pticama krila za let, dao ljudima ruke da vole? Da li je On znao da ćeš iz naručja mog i odletjeti u drugi dom, a moje ruke će ostati da mole? Hvala, Deni, divna pesma, baš smo uživali. Idemo dalje, poštovani gledaoci. Sljedeća numera, naslov je Hodam po šinama i večera sa nama Mirča Radulović. Bila si to sunce i sna,
nijedna nikada. Živote moj, tako ko ti nije me volela. Bio sam slep, bio sam gluv, bio sam loš i lud. Sad kao duh bez ljubavi, lutam i tražim put. Hodam po šinama, prolaze vozovi, ali ni grom da me obori. U svim dijagnozama davno sam opisan. I svaka noć silno boli, svaki dan staru ranu mi otvori. Krv da mi promene, tu leka nema, znam. Si to sunce i sna, nijedna nikada. Živote moj, tako ko ti nije me volela. Ne laže bol, ni alkohol, na konak sam do dna. Pa svaku čašu razbijem, koda je posljednja. Hodam po šinama, prolaze vozovi, ali nikom da me obori. Diagnozama davno sam opisan. I svaka noć silno boli, svaki dan staru ranu mi otvori. Krv da mi promene, tu leka nema, znam. Hodam po šinama, prolaze vozovi, ali i krom da me obori. U svim diagnozama davno sam opisan. I svaka noć silno boli, svaki dan staru ranu mi otvori. Krv da mi promene, tu leka nema, znam. Krv da mi promene, tu leka nema, znam. Hvala Mirče, izvoli. Večera slušamo lepe hitove, poštovani gledalci, mog glavnog gosta. On je kompozitor i aranžer i tekstopisac. Ima divnih pesama koje je napravio u svojoj karijeri, a vi ih zaista puno volite. To su recimo pesme Ja stalno pijem, pa ne znam U štuluk, pa Kralj meraka, pa Pariške kapije i mnogo toga. Još neću večeras da sve nabrajam. Večeras ćemo da ga čujemo samo u jednom malom delu ovog pevačkog dela i to ume, hvala Bogu, a posle ćemo morati da porazgovaramo i da pričamo na šire sa njim. Slavkoni Stefanović, izvoli Slavko. Zak oko vrata što je nosila, dobar da se njime hvali, ali kod nje više pali miris para od mojih nedara. Izvoli Slavkoni. Dobro večer, dobro mi došao. Zauzeo sam malo, ovdje sam već sipao neko piće, pa da se zabavimo. Ovo je samo bio početak. Dobro mi došao. Možda nije u redu da se zdravimo, ali šta da radimo? Dezinfikovali smo se. Tako je. Dobro večer, dobro mi došli, momci. Mirče Radulović, Haris Karep i Dani Boneštaj su večerašnji izbor za ove divne hitove koje ćemo slušati, poštovani gledalci. Uradio ih je Slavkoni u svojoj karijeri ozbiljnih pesama, ali... Ako dozvoli da kažem, a ja ću da kažem, pa sad bunio se ili ne, to možda u ovom periodu kada je došao sa Kosova i kada se nekako nastanio u Beogradu. Pa su tako negde veliki hitovi valjda i krenuli. Nekako da li je bilo lakše doći do pevača, da li su pevači lakše dolazili do njega. Ne znam kako je to bilo i sad ću da ga pitam sve što se toga tiče. Mada u tom stvaralačkom kompozitorskom opusu koji je imao na Kosovu, mnogo lepih izvornih pesama i aranžmana koje je uredio i napravio. Radio si, ako se ne varam, Slavkoni u televiziji Priština dugo, nešto si kao saradnik, ajde sada ću sve da mi kažeš. Pa dobro večer, dobrodošao, izvini. Bolje vas našao, pre svega hvala najlepše što ste me pozvali i što uvek ove ljude koji su iza
da kažem, koji stvaraju te pesme i koji su možda glavni krivci za sve ove pesme, što ih vi prezentujete i tako. Mislim, ne kažem samo vi. Mi smo, ja se nadam da meni ne persiraš to poni. Ali ima još možda ima još par ljudi koji... Možda još jedan, ali nije jedan. Još jedan, a možda i nijedan. Koji voli, mislim, koji stvarno pruži šansu i nama koji radimo te pesme, da kažemo nešto o tim pesmama, jer možda i publiku i to interesuje da kažem kako su te pesme nastale. Možda je to je kao ono behind iza scene kada... Jasno. Apsolutno se delim tvoje mišljenje i mislim da nekako mnogi stvaraoci su nekako manje zastupljeni, zapostavljeni kada je u pitanju i muzika, kada hoćeš, ako hoćeš i evo, kada je u pitanju i naš posao. Ja sam ovdje koji se slika, ja sam taj koji nešto priča, a da nema mojih kolega, snimatelja, tonaca i ostalog osoblja, organizatora, ne bi ničega ovog bilo, ove magije. I možda je to negdje da ja pozovem moje kamermane jednu emisiju, da sednemo, da poslužim rakiju, da vi vidite veselje kada oni počnu izbor muzike i kada oni imaju nešto da kažu, to bi tek bila prava stvar. Da. Ali možda baš upravo zbog toga. Da, to je. Bez dobrog tima nema ništa. Tako je. Pitao si me malo Molim te, nemoj sad ne. Da me kanališ, a tebi ti meni bi. Ne, pitao si me malo pre. Ja sam stvarno u radio televiziji Prištine bio šef Narodnog orkestra. I tamo sam nekih 10-12 godina baš upravo to radio na očuvanju te tradicionalne muzike. I radio sam dole sa svim pevačima iz Beograda koji su dolazili dole, pravili trajne snimke. Tako da tu imam jedan deo neke moje karijere. Silom prilika, svi znamo zbog čega, ja sam morao da napustim taj deo. I došao sam ovdje. E, onda ovdje počinje jedan neki drugi period mog života. O kome ćemo sad malo kasnije, da samo pozdravim goste, da ne ispadne da su filadendroni ovdje došli večeras. Moj Haris je potegao 300 nešto kilometara iz Pazara da ispoštuje i tebe i mene sa pesmama i jako sam zahvalan, tako da moramo njih da pozdravimo. A inače, samo za sve gledalce, možda ovdje, ako ne znaju u BiH, ali mada je malo takvih, ovo je tata i oce Stefanovića, tako da znate da je to muzičarska porodica ozbiljna i što se tog dela tiče. Mirče, dobro mi došao, Mirče. Dobro vas našao. Malo si mi ti... Ja nisam popio ništa. Nisi ništa, zato ti ovaj prde. Pijem vodu, zato mi se usta suši. Sad odušao, u zadnje vreme slabo radite, pa onda ste možda malo izgubili taj glas. Ili ti možda, Mirče, ponekad i radiš negde? Pa radim kod kuće. Kod kuće? Da, od kuće. Od kuće, online? Jel pevaš online, Mirče? Pa imamo Skype neke svirke. Šalim se. Pa cele situacije. Čekaj, kako zakite na te Skype svirke? Pa ništa, preko računa jedino. Ili nadođem ti. Da, sasvim u redu. To me krene, znaš kako narod mi nadođem ti. A do sad samo recki pišemo ništa drugo. Ima onaj stiker. Da, ima stiker, onaj super chat. Da. Mirče, nisam te dugo video, mi smo se negdje dogovarali i negdje sam zaboravio na tebe. Ja nekako u svojoj glavi držim kad zovem goste, pa jednom godišnje, jednom u sezoni. Tako ja Mirče da pozovem pred koronu i negdje sam sve percipirao, pa on je bio, ne mogu sad opet Mirče. Kad ja zovem čovjeka, kaže, pa nisam bio čovječe, da smo stali negdje. Pričali smo baš malo pre Deni i ja, jer nismo ni znali da smo trebali i tad da budemo zajedno u emisiji. Jel da? Pogledajte moju kombinaciju u glavi, moje munje. Tako se potrefilo da ovo nismo, bukvalno smo, ja mislim da je taj dan bilo... Taj dan su se granice zatvorili, nakon dva dana sam ja dobio sina. Tako da je bilo veselo. Da. Čekaj, umeđu vremenu, ti baš sada koliko dece? Četvoro. Četvoro, Deni, pa daj aplauz bar veštački, nemam publiku. Bravo, evo mi ovdje. Alao ti Vera, Deni. Deni je vredno... Kod meni ima posla, radim. Da ti kaže, on radi i online i uživo. I offline. Ali više offline. Da. A čekaj, među vremenu, Mirče, i ti si oženjen, ili tako? Da, ja imam sina, 5 godine, evo sad u martu. Tako je. A Haris se umeđu vremenu skoro isto, ne skoro, on se oženio, ima već par godina, ali si dobio dete isto. Ja sam oženio pre 3 godine i dobio 2 sina. 2 sina, bravo. Pa vidi moje momke, kakvi su večeras ovdje. Evo ja sam samo kao krenuo, mi ću ovdje da puste. Šta kažeš? Korona čini svoje. Da, neka bude tako. Pored Denija, ove fabrike što proizvode kondome, možda da slobodno da... Umrli bi. Zatvorili bi. Za njih je korona udarila odavno. Kad bi gledali na koronu, kod mene je korona na zadnjih 6 godina.
Deni, lepa ti je balada, čuo sam sada ovde i nekako si me malo podsjetio. Znaš, više ne slušam kući tako muziku kao pre. I nekako, ono što sad kao nagaziš, pa nešto kad tražiš, samo posla radi, jel da, već smo svi negde tako. Ovo ti je lepa balada i baš sam uživao, a ono što mi je bilo malo zanimljivo, dok si ti pevao, Mirče je čekao svoj red i bez lažne sujete je pevao tvoju pesmu i negde zna i to je kolega koji daje podršku. Ne znam da li bi ovde neki matorac od ovih drugih pevača to baš uradio. Ma dobro, zna je on dobro da se isfolira ovako. A je to namazanje, jel da? Da, zna me on iz privatnog života, da, zato i zna da sam isfolirao. Šalim se, mi smo inače drugari 100 godina, tako da mi stvarno toga kod nas nema. Ko ti uradio tu pesmu? Saško Nikolić i Dejan Prašević radio pesmu. Saško sam dogovorio također ovdje da dođe kao autor i da malo pevamo i njegove pesme i od pokojnog Miće Nikolića, ali već u narodnom periodu imamo i pesme Novice Uroševića, poštovani gledaoci, Viki, Đani, svi dolaze tako da su dogovoreni, a Slavkon je uradio Đaniju, boga mi je odličnu pesmu, i ne samo Đaniju, i Harisu, i Matićima, govorimo Boma, pa i Đurišićki, onu staru pesmu. Tamo gde je Rača. Tamo gde je Raška, koja će vjerojatno ostati kao izborna možda. Što sam teo da pitam, kad sam to rekao? Gde je stala baka, sine, ne znam. Nije ni važno. Da, Đani i te pesme koje su radio. Ta prekretnica, Slavkoni, setio se Čika. Je li to zaista moj neki trip da je pevačima bilo teško da nekako poklone tebi to poverenje dok si bio u Prištini, a ovdje kad si došao ti imaš sada 20-ak ozbiljnih pesama? Ne, nije to bilo u pitanju. Ja sam dole dok sam bio, ja sam se bavio harmonikom. Ja sam, za ljude koji ne znam, ja sam bio 88. godine prva harmonika Jugoslavije. Da kažem, mog prijatelja Sinišu Tvrđića sam u finalu pobedio te godine. Da, nismo bili. On je bio drugi, ja sam bio prvi. I ja sam se tada bavio stvarno harmonikom. Međutim, kad sam prešao ovde, u tom nekom periodu harmonika je malo, da kažem, zamrla. Dok nije došao Borko Radivojević. Da, dok nije došao i hvala mu na tome. Ja moram da iskoristim priliku da pozdravim stvarno njih i nadam se da ćemo se u junu, da kažem, ako Bog da, videti na mom prvom veselju, pošto mi se sin ženi, ali ne i oce, nego ovaj najmlađi. Aha, dobro. Pa smo u nekim pregovorima i ja se nadam da će to biti, jer stvarno nema boljih od njih. Nema. Za energiju sigurno nema. Ima ovih naučenih, ali za energiju i za pravu svirku nema boljih. Nema, kod njih, kako sviraju uživo, tako sviraju na YouTube-u, nema ništa iza ono da se nešto pegla. I ovo što sam teo da kažem, znači, ja sam se tad bavio harmonikom, stvarno, čak, eto, moram da kažem, čak sam i Borku bio u žiriju kad je on pobedio. Jel da? Znači, Borko je pobedio preko veze? Da. Ne, preko veze. Nismo se tada znali. Ja rekao da odmah ga... O, pa dobro, fino. Ali kad sam došao u Beograd, kažem, onda sam krenuo da radim malo ozbiljnije te pesme i eto, da kažem, moja neka lična karta i prvi koji mi je, da kažem, ukazao ono neko poverenje, a ni on tada nije bio, da kažem, nešto mnogo poznat, Saša Matić, neke ptice nikad ne polete, to ćemo verovatno čuti. Pa ja ne znam, evo, znaju momci, da pa evo, Mirče digu ruku, znaju Karic i Deni. Da, to je bila moja i od tada onda kreće moja neka karijera kao kompozitora i tada mi shvataju pevači ozbiljnije, jer su do tada svi znali kao on svira opasnu harmoniku, ali ovde se nisam dokazao i to je zbog toga. E, onda kreće i onda zovu i dolaze i hvala Bogu sve to. E, dobro, sad ću da vidim, momci, kada radite i kada birate pesme i kada nekako hoćete da napravite i vi želite da napravite karijeru ozbiljno i da imate hit u karijeri, kako birate autora i kako, da li dolaze do vas oni ili sami vi odaberete, da, to je Slavkoni, to je, ne znam, lupam, Pera Stokanović ili bilo ko, ajde da ne nabrajam, kako se ponašate, ajde ti Mirče prvi, šta radite? Pa, iskreno, svi, naravno, jači autor. Pa vas još nije klepio tako veliki hit, to je pitanje da dokrećem. Da, nije, mene, na primjer, nije. Do jačih autora morat ćemo mi da dođemo, jer smo mi opet malo mlađi i treba nam još i iskustva i svega. A ček, što, misli da je to problem da negdje neka, znaš, ono, sueta radi pa kao što da ga okrećem i ne? U današnje vreme je lako doći, bukvalno, do svakoga. Do bilo koga, da. Tako da, ne znam, ono, odeš na slušanje, čuješ ako ti se svidi neka pesma, ali ono, sam sebe mora da pronađeš u nekom fazonu, jer svaki autor ima neki svoj određeni stil koji radi. Ko je tebi radio pesmu? Hodam po šinama. Da. To je radio Vuk Zirajević. Aha, dobro. I Baša.
Da, da. Dobro, baš isto znam, tandem i ovi znaju da urade. I nekako, ajde da kažemo, kako si ti uopšte rešio da dođeš do Baša? Gde Baša tebe zvao ili ti njega? Preko zajedničkog prijatelja, to jest Baš i ja se nismo znali. Aha, on je pomodio. Ali jedan zajednički prijatelj mi je ono, bukvalno sugestiju dao, ima dobra pesma, mislim da bi tebi leglo i otišao, čuo. I to je bilo to. Karica, ti? Ti imaš još pesama, Karica, ne samo ovu? Pa, ukupno 6. Da. Prve tri mi je radio Peđa Medenica i Enđi Mavrić, a poslednje tri je radio Ami Lojo iz Sarajeva. U, da, odličan je ovaj. Pa ne znam, odličan je kao za kavere ove što svira i što prati pevača, ali sad ne znam kao autor. Je li ovu radio Ami Lojo? Jeste. Pa lepo je, dobro. Radio Doston, ja mislim i Pejović uradio. Jeste, radio i Pejović. Sad je radio je čak i pesme Tonija Cetinskog. A koja ti je, poseti me malo od Peđe Medenica i Enđija? Peđa Medenica, Enđi, a ti idi, balada. Aha. Onda imamo dve brže, jedna je Reci da, jedna je Idi, idi. Dobro, sad kad bi mi otpeo, znam sigurno, ali sad ovog momenta po nazivu ne mogu da se sredim. Tad sam već bio, da kažem, u onom samom početku sa 20 godina. Jesi li tada snimao pesmu samo što je trebalo da je izbaciš ili si baš negde bio zadovoljan njome? Pa iskreno, sad kad bi mogao da vratim, presnimao bih ponovo te iste pesme. Su pesme kvalitetne, dobre su pesme, ali sad sam, moram da kažem... Imaš pravo na to, pa zreliji glas. Po svoju pesmu prepeva i platio si je, bre. Nemoj ni da pitaš. Tako je. Ali kao što je Mirče rekao, mi, da kažemo, mlađi koji se još probijamo na ovoj sceni, do malo jačih kompozitora dolazimo sami, iskreno. I naravno ima i kompozitora koje dobijemo kao preporuku od kolega koji su iskusni i stariji od nas. Sad ću da pitam ja nešto apropo toga Slavkonija, zato što ne znam kako pevači dođu, znači njega bije glas da je težak čovek. Sad mu se to neće sviđati, ali evo ja ću sad samo... Možeš da razmisliš, dao sam ti vremena da razmisliš, da pitam Denija. Ja nisam čuo tako. Nisi čuo, pa ja čujem ono što drugi ne čuju. Moj je posao da čujem, jel da? Ali, znaš, negde u smislu za saradnju možda ljudi, on mnogo traži, samo to da vam kažem, to jeste istina. Ne verujem da je težak čovek, jer ako neko da pesmu Harisu Džinoviću, izdrži njega, izvini, moment, respekt, ozbiljan. Da. Sve sam to javno rekao. Sad ćemo na tu temu, samo da Denija ispoštujem. E, to je kod mene već ozbiljan problem. Kako? Pa ja sam ubao taj hit Crno meče. Jest. I posle toga sam pravio decu. Šta si radio? Nisam. Vidim da je tako išlo. Ima radosti. Zabavlja ti si dok nisi čekao hit. Baš Slavkoni i sjetiti te situacije. Ja i oca smo bili u jednom realitiju zajedno i posle toga smo počeli da se družimo i ja sam par puta dolazio u studio kod njih i nešto smo ja i oca u studiju pjevušili i on je ušao. Meni naravno nije bilo dobro, baš sam imao onako i veliko poštovanje i tremu jer je preozbiljan muzičar i baš je ozbiljan u svom poslu. I on ulazi i sluša i na vrat kao, hej, kao otpojaš malo, ja otpojaš malo. Kao, je li bre mali kao, što ne snimaš ti nešto normalno, kao kako Crna veči to, snimiš nešto ozbiljnije. Ali da, dobro, to je negde štos pesma i složit ćemo se da vome, da je to skrenulo pažnju. Ti znaš vrlo dobro i sećaš se i naše priče. Ja negde nisam u percepciji uopšte imao Denija kao ozbiljno. I negde, znaš, Denija nikako da dođe kod mene, on kaže, pošto mislim, čekaj. Šta će mi ovaj? Da, znaš, šta će mi ovaj? Snima te neke takve pesme, znam ih za mnoge, pa evo vidiš, negde ti je ona donela mnogo, izbacila te iz anonimnosti, ali ti je i uzela. Jeste. Pa iskreno, meni je i dan danas u repertuaru ta pesma. Ta pesma, jel da? Da, i iskreno, na bilo kakvom veselju ili klubu ili diskoteci, nebitno, pesme i dan danas pravi isti. Hoćeš da je otpeš, ma nisam planirao večeras, ali poslom malo uživo, ne znam da li Borko svira Crno meče, vozi mečku. Mora da je svira. Znači, ako ne svira, preće na BMW-a. Nema, znači... E, sad da se vratim Slavkoni. Slavkoni, evo, ja reče ovo malo čas. Reče, lupi, pa osta živ. Pa nisi. Nisam lupio. Ne, nikad ti ne lupaš. Ti imaš informacije koje malte ne i nema, redko ko. Ali, jeste to, to sam i ja, to je i došlo i do mene. I stvarno je tako, pošto su mi rekli neki ljudi stvarno od Poverenja, da... Da li je to neko, da kažem, pustio namerno priču da bi meni malo poremetio nešto ili ne, ali stvarno se pričam da sam ja nekako težak u smislu
da sam ozbiljan, preozbiljan, da je jako teško to i da eventualno i da sam kao i preskup. Da, i tako i to je isto. Međutim, ja bih stvarno rekao, ali to su samo priče, niko ko je došao kod mene nije otišao sa takvim ubeđenjem, nego su potpuno kontra. Prvo, ja sam za svu varijantu, za svaku stvari varijantu pričam samo onako kako se dogovorimo. Možemo čak ono što se kaže i da sačekamo bilo šta. I ono što je važno, ja mislim da je bebačima mnogo bitno kada dolaze kod kompozitora koji ume i da otpeva, koji ume i da otsvira i nekako da isproducira. To je negde vrlo važno da pevač čuje neku. Ne možete vi svi da prepoznate pesmu i da nemate taj talent, da dao Bog nešto, nije svima dao i ovo drugo. Tako da on može i sa te strane da pomogne. Ja stvarno pesmu kad prezentujem, evo meni je i pokojni Šaban, to ima taj snimak, ima i na YouTube gde stvarno kaže ti kad daš pesmu, kaže to se odmah čuje, odmah tu nema filozofije. Dok kaže kod nekih autora kad dođem, kaže ja stvarno ne znam šta je on hteo da kaže, pa te kad ja prepevam onda vidim šta je. I samo sam hteo još ovo da kažem, da pomenem našu drugaricu Anicu Milenković. Da je pozdravim u Americi. Da. Ona je, recimo, isto imala tako neko mišljenje o njoj. Međutim, kad se sa mnom zbližila, evo sad smo bukvalno ko brat i sestra, ja sam da, čak... Da, vidim da ste na mrežama vrlo bliski. Ja sam čak otišao i tamo, u Ameriku, da je tamo s njom, pošto ona nije mogla dođe ovde. Ali se doći oni do pozara, na mantije, na ćevape. Na mantije ja dolazim bez problema. Uradi pesmu sve. Iće. Isto, odmah imamo dogovor. Ako je otišao do Amerike, stiće i do pozara. Odmah imamo dogovor. Da, evo ovim putem stvarno da kažem da... Ne, uvek znači pamet u glavu, što kažu kolege, muzičari. Znači, znate vi šta trebate i kako doći. Nije problem doći do bilo koga. Dođeš danas do predsednika države, a ne dođeš do kompozitora. Ma, hvala Bogu, da. Brate, ako pevaš, doćeš lako, brate, ako ne znaš, sedi kući, pevaj mami. A vi nemojte pevati mami nego narodu. Ajde, čujem što znate vi. Ili može? Može. Ajde, Borkić, malo da krenemo. Raspričali smo se da zapevamo pa da presečemo. Ajde, momci. Šta god. S tobom nisam ja,
ko će znati šta me drži još na nogama. Za tebe, vjeruj mi, dobro znam, zato te olako dušo njemu ne prepuštam, zato te olako dušo njemu ne prepuštam, dok me ovo posljednji uzdrav.
uzdah za tobom, bol je bez milosti, a ti me tako bez riječi poklanjaš vječnosti, a ti me tako bez riječi poklanjaš vječnosti. Dok me ovo malo snage služi, borit ću se sa tim, svaki korak prema tebi moram da mu usporim. Što to ima, što nemam ja, reci na kraju, pa nek da zna, njemu samo jedna više, a meni prva i posljednja. Šta on to ima što nemam ja, znaj da je samo istina, njemu samo bit ćeš jedna više, a njemu prva i posljednja. Kako je imati, pa nemati? Ne znaš ti kako je ljubiti, pa gubiti? Ne znaš ti kako je normalno biti, pa poludeti? Ne znaš ti i nikad nećeš saznati. Ne znaš ti kako je normalno biti, ko poludeti. Ne znaš ti, a voli to prepoli. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da zažališ kad kažeš kraj, a tako ne misliš. Sad ostani, jer trebaš mi, pa makar noć još trajalo, jer to je sve što je od nas ostalo. Kako je kad te drže navike, ne znaš ti kad se te broji samo ožiljke. Ne znaš ti kad se ne uzvrati ljubav, kako zaboli. Ne znaš ti, e malo njih to preboli. Ne znaš ti kad se ne uzvrati ljubav, kako zaboli. Ne znaš ti, jer malo njih to ne boli. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da zažališ kad kažeš kraj, a da tako jer to je sve što je od nas ostalo.
živim ko car do zadnjeg duhata. Ne znaju svi da ne žali što si mi ti srećo udata. Samo šumu bi pozlatio, prvo ko mi bude javio, da se kaje što si njegova i da si pogriješila. Samo šumu bi pozlatio, samo kad bi opet saznao, da kraj njega sada imaš sve. A još pitaš za mene. Sve najbolje želim ti ja. Se kaje što si njegova i da si pogriješila. Samo šumu bi pozlatio, samo kad bi opet saznao, da kraj njega sada imaš sve, a još pitaš za mene, a još pitaš za mene. Poleti pravo tebi. Neke ptice
čekama mi nije suđeno. I ja tako čekam tvoju ljubav, čekama mi nije suđeno. Lepe, sve ljubavi moje slepe, tačno znam šta sam na svakoj voleo. Ali kad podvučem crtu, sve sa tobom gube trku, ti si ipak sasvim nešto posebno. I žena i sestra i drug, tri u jednoj, ma stvarno bih bio lud. Pa da pustim te tek tako, a nisam te našao lako. Tri u jednoj, s tobom ili kako. Šao lako, tri u jednoj, s tobom ili kako. Ajmo, kratko, ostalo 20-ak minuta, još nismo... Šta, pošto nisi skakao, što nisi igrao? Ajde, dok dođu momci da pitam nešto. Sad se seti ove Đanijeve pesme i u momentu mi se stvori pitanje u glavi. Ja znam pevača, svoje vreme, sad više ne snima, Nenad Neško Jovanović iz Novog Sada, koji je snimio ovu pesmu pre Đanija. Jesi li tu pesmu dao njemu ili o čemu se radi? Radi se o tome što sam ja ovu pesmu, da, prvo je snimio Neško Jovanović. Dobro, znači služi moje pamćenje. Da, da, da. I tu se desilo to da ja sam Neško Jovanoviću rekao daj malo, kažem, mora da promoviš ovaj hit, jer ukreće u kafani i sve to super. Slabo je bilo marketing. Slabo je to bilo. I onda kad je Đani snimao ono, ta lepa, ti crna žena na tom albumu, Kemiš je radio skoro sve te pesme i Đani je donio to kod mene i ja sam čuo, kažem, brate, dobre su pesme sve, ali, kažem, možda bi ti trebala jedna ovakva, kažem, uzmi, snimi ovo, kažem, ova pesma ništa nije uradila tu, kažem, možda će kod tebe biti, i mi joj uradimo, snimimo i eto. Znači, ima pesama koje može čovjek da presnimi, jel da, i da otpeva neko drugo od pevača gdje nije prošlo i da se napravi hitom? Pa može, normalno, uz dozvolu autora. Znači, ipak energija pevačka je vrlo bitna i to koje nosi. Bitna je i bitno je da vam kažem i kako se, da vam kažem. Pa dobro, ja nema veze. Ja ću preći na
vi. Ne, ne, ne. Ti si na publiku. Ja sam da kažem, obraćam se kao publici. A, dobro, dobro. Ali da ti kažem, bitno je da se to prezentuje kako treba. Bez reklame, bez vas, vaših emisija. Jeste, tako, nema. E, čekaj, nema. Još jedno pitanje. Opet sam slušao nešto. Znači, ja dosta znam o tim stvarima, pa evo, sad sam pevao je Haris Muštuluk. Da. Ti si otpeo drugu strofu koja je drugačija od originala. Nazovi originala, original si ti koji je napisao. A šta je, i ovo mi se strofa dopada tvoja više? Pa, ova strofa stvarno prati sled celu tu priču, jer kaže sve najbolje želim ti ja dok ne svane. Znači on se sve vreme folirao dok se dešavala ta radnja. Ali ja nisam bio tada, to se snimalo u Nemačkoj, Haris to promenio na svoju ruku. I kad je već donao snimak, to je to. A, namazan je, osjetio on da je to hit, pa ko veli da malo od tantijema se ogrebe i on. Ja sam rekao da generalno pesma će svakako proći, jer je Muštuluk tu glavna stvar. Nije bitna druga, ali nije upotrebljena reč, termin koji je jako interesantan, zanimljiv. E, čekaj još, momci, mi još 20 minuta, mi nismo ništa uradili, imamo još blok pesama i malo i nekog sevdaka, ne znam šta ću pre, ali da pitam i ovo, brzinski, Slavkoni, imao si jedan koncert u domu sindikata, kako se to zove, Kombak Arena sada. Da, da. Ne arena, nego dvorana, šta god, da bome. Kosovskog pomoravlja, znači da nazovem to znači starinske. U stvari, pesama sa Kosovo svoje kolege si zvao. I to je lepo prošlo, to je neki humanitarni koncert bio. To je bilo humanitarni, da. Ja sam malo pre sam ti rekao da ja planiram, ali samo da se ovo malo sredi, ja stvarno planiram jedan koncert u Kombank dvorani, ali gde bi ovako bilo da ja... Da dođu pevači koji... Da dođu pevači, svi kojima sam ja radio i da bukvalno ovako kao što je ovakva emisija. Pa evo, lepa promocija, da bom i najava, da bom. Da odradim to. Ja sam, čak je i Bane Obradović, moj prijatelj, obećao da će mi... Onda ne brini, biće puno. Ako Melo se strada, Bane radi, to je krcata. Ne, dobro, ali ja mislim da ja imam dovoljno svojih prijatelja sa Kosova koji bi sigurno došli da me podrže i mislim da bi taj koncert bio dobar. Mislim da bi mi se i pevači odazvali i svi. Čekaj, hoće li biti samo kosovskih pevača koji su došli, tipa, ne znam, Đani, Jana, Nena, Nataša, Đana, ili svi ovi tvoji što su pevali? Ne, ja mislim da Saša Matić da bi došao, da bi došao Đurišićka, da bi Rokvić i... Sigurno. Momci, moramo da pevamo opet, pa ću posle malo da vas vratim na Sevdah i ako stignemo i to Crno meče, još nešto... Po strofu samo nekad. Hajde, po strofu. Žao mi bre, ovo bilo lepo, pa da ne pustim. Hajde, ajmo po strofu. Da, skupe su pesme, jel je? Da, skupe su, Borko. Ne čuje, Borko je zauzet. Ako ste mi prijatelji, ne dajte mi da se predam, bolje i da umrem muški nego s drugim da je gleda. Bolje i da umrem muški nego s drugim da je gleda. Samo korak deli me od nje, a prvi korak uvek najteži je. Korak do sna ili do dna, na sve lične idem ja. Korak do dna ili do dna, na sve lična noća. We'll be right back.
meni obećanje neko drugi ljudi. Šta će meni obećanje kad je neko drugi ljudi. Ta lepa žena neverna često da se napije, tu je moja raja, tu me rako tugu razbije. Ima jedno mesto, dolazim često da se napije, tu je moja raja, tu mrakom tugu razbije, tamo ti ne važi, odakle si, ko si, šta si, s kim si, tamo samo važi, da si raja ili nisi, kafanica, laganica, stari pili, a mi nastavili. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica. Svi su ovde stari pili, a mi nastavili. A mi nastavili. Ali ipak mi značiš. Čeznem da mojim nebom vedriš i oblačiš. Ne plašim se sunjeg dana, drži me još nada. Kad te savest bude pekla, dođi ćeš mi tada. Vrati se mene sa zločina, život mi je još u očima. Pa me spasi ili muke skrati, šta god hoćeš samo mi se vrati. Vrati se na mesto zločina, život mi je još u očima. Pa me spasi ili muke skrati, šta god hoćeš samo mi se vrati. Nisam bio dobar ja za tvoje društvo, od uvek si pucala visoko. Nije u čemu prvi, niti plave krvi, da bi tebi
zapao za oko. Ni u čemu prvi, niti plave krvi, da bi tebi zapao za oko. Sam bio niko, ako da ti verujem, sada kad sam neko, varasno velim ono što sam steko. Što me sada tražiš, podelim toliko, da si bila kad sam bio niko. Ako da ti verujem, sada kad sam neko, varasno velim ono što sam steko. Su me pratili, dok druge kraj sebe, kroz neko vrijeme, mislio sam da ću te preboljeti. U gradu ljubavi, kasne je biti san, dok drugi ljube se, a meni ne da se, jer srce prokleto, samo tebe traži, al do tebe povrata ne važi. Pariške kapije za onu staru ispred tvoje alije. Ti samo javi, vratit ću se pješice odavde do tvoje ulice. Parkove i svjetla velikog Pariza, tamo da je svaka ovdje kao Mona Lisa. Ja se to mijenjao bi za hiljade koraka koji vode do tvoga sobraka. Joj, Mile! Bravo, Borko! I kad vetar duva, gdje su ljudi, dobri ljudi, gdje se obraz čuva. Tamo gdje je Raška, gdje su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani, a mi srce leti kao je ptica. Tamo gdje je Kraljevo, gdje je Studenica, pa mi srce leti kao da je ptica. Tamo gdje je Kraljevo, gdje je Studenica. I sad jedna moja. Ovo nisam ja napravio, ali... pesmom ću i umreti. Sa pesmom sam tugovao, sa pesmom sam drugovao, sa pesmom ću i umreti.
pa sad kad mi duša mene, barem znadem zašto. Vreme nosi dane, krši boru grane, slomila se oru krila, jedna mladost bila. Raba, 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 slomila se oru krila. Jedna mladost bila. Ovo je bila za moju dušu. Ovo nije umeš, moja pesma, ali za nema nas. Veze, umeš ovaj i ovaj skup. Borko, dođi, sad mi pade, čak se pomerim ja ovde, znači, ostanite vi tu, dođi Borko do nas. Obično mi pred Fajrond, negde, evo, ja upalim ovo moje svetlance, kaže pred Fajrond, evo ga, daju znak. Šta se na brzinu ovaj, kod vas događa na Fajrondu i kako se ponašate? Je li ovako kao Slavkoni krenete da po svojoj duši izvodite ili kako? Uvek. Uvek, jel uvek. Da? Mirči, što si dobar tamo? Na kraju uvek ide po svoje duše. Pretežno brojimo. Deli mi pare. A znači, na Fajrondu se to radi, Borko. Da, jedan pevač nastavi da radi, a drugi broje pare. Samo da vidim gde mi je rizična situacija. Gde mi je Bubica? Ne, nema potrebe. A ne, ja imam Madonu. Teo sam ovaj da Borka nešto pitam, ali sad ovaj ne mogu da mu da... A neću se... E tako, Borko. Čekaj, ko ima? Samo malo. Priđi, Borko, stani ovdje. Evo, uzdemo ovako. Evo ovako, da bome. Stani. Samo kratko, Borko, molim te, reci mi... Kako da pričam na ovako? Evo, tako, drži mikrofon. I samo mi odgovori, ja sam najavio na početku ovaj online semestar koji je master class pri akademiji, američkoj akademiji za koju ti inače, pa sad mogu da kažem, radiš i držiš te časove za sve koje zanima harmonika. Da, tako je. Svako koga zanima taj master class, biće jako interesantno, znači ornamenti, šumadijski triler i prstoredi, to je prva ne tema. Ne mati sa mikrofonom, molim te. Pa mali je ne, mnogo, nemam ne osjećaj da pričam. tako da, biće još, naravno, kasnije, ovo je sad prvi. Svako koga zanima, može da proveri na sajtu Akordeon Online Academy. Dobro. Tako da, eto, to je to. 28. u 19 sati, uživo, ja ću da pričam. Ukoliko hoćeš nešto da naučiš da sviraš. Ne, ja znači sam to tantus težak. Ja možda kod Bekija i kod ovih momaka što sviraju bubnjeve nešto da izlupam mogu. Uključit ću se da pogledam kako držiš čas, jer me vrlo zanima kakav si profesor i da mogu da sutra kritikujem ako bude trebalo. Ne, ja samo zbog ovoga. Momci, sad vratite u bubicu, hvala vam, a ti, Borko, sad ostani tu, ne možeš da ideš nigde. Jer sa ovog mesta, ne znam šta... Ide sevdah sad. Nema deljena, ništa, kod mene se ne zarađuje. Sad recimo, hajde neki sevdah, hajde nešto za ove prostore što sami volite, što negde... Pa sa tog prostora ti dozdole, ti si verovatno volao sevdah i Slavkoni pev. Evo, ja ću reći, stvarno ima jedna interesantna, baš moja početna priča. Ja sam negde sa nekih 7 godina iz moje škole... Ja sam porasao uz muziku Safeta Isovića, ali to stvarno nije zato što smo na ovom prostoru, nego je tako. I ja sam bio na nekom takmičenju gdje sam osvojio nagradu, a pevao sam upravo G-mol. G-mol, ajde. Jules Zuleiko, ako verujete. Pazi, hvataš se, u ozbiljan košta se hvataš, da vidimo. Ah.
srce. Rosto.
čeri bivo. Разговор.